Dobrodošli na kanal Sve skandal. Karambol, Ivan i car ušli u okršaj Filip na srnu na Marinkovića. Obezbeđenje ih iste sekunde razdvojili. Velika drama. Aleksandra Nikolić je jedva uspjela da završi svoje izlaganje nakon haosa Filipa cara i zadrugara sa kojima se svađao u emisiji Pretres nedelje. Prije svega smatram da drugi ljudi ne treba da se ponižavaju jer komentarišu situaciju. Mi dajemo za pravo da se komentarišu u situaciji. Treba svi da snosimo posljedice kada napravimo šta napravimo. Nema potrebe da vrijeđamo za drugare. Milicu bih posavjetovala da se ogradi od cijele priče jer ovo je zaista ne treba. Ja ih ne vrijeđam, samo kažem da nisu kompetentni da komentarišu, rekao je car. Ti ne možeš da biraš ko je kompetentan. Gledaoce zanima mišljenje nece i pece, dodala je Alex. Bilal ti je djevojku razvalio te kao kantu, dodao je Lepi Mića. Samo ti ponavljaj ko smije da te komentariše, dobacuje Marinković. Kretenu, lečeni alkoholičaru, ti ne znaš šta je cura napisala u pismu, došao je car do njega. Ga smo mi loši, pitao je Ivan. Sa svima koji su hinjavi sam loš. Takvima bih nabio šaku u čelo. Ne znaš relaciju sa svojim sinom, Snajkom, dodao je car. Jesu ovo Aleksandrine čizme? Šta je ovom dečku? Šta se uspalio? Pitao je Marinković. Ti si se uspalio, na tebe sam se napalio. Čemu da pričamo? Nastavio je car. Kromanjonaci, vičeš 45 minuta. Prozivali su te krompir u kaputu, dodao je Marinković. Ti da me komentarišeš, tukli su te godinama u realitiju. Zamisli da ja otvorim vrata i uzmem te za uvo. Rekao je Filip i nasrnuo na Ivana, a obezbeđenje je reagovalo i razdvojilo ih. Miljana Kulić je počela da plače. Popušiš mi k, rekao je Ivan. Jesi li siguran, mamu ti je? Žvalo, žvalavi, dodao je Filip car. Ne možeš ti moju mamu da diraš, sad ćeš vidjeti. Odmah vraćan za mamu, nastavio je Marinković. Alkoholičaru, drukaru, p, govorio je Filip car.